za našu sledeću grupu, naši gosti, prvi put nastupaju ovde danas, grupa Oplenac iz Adelaida, izvešće je Svadba u Gnjopa, imamo dosta ljudi ovde iz Adelaida, još jednom, da čujemo još jednom, svaka čast. Odličan doček za grupu Oplenac, izvešće je Svadbu u Gnjilanima, Kosovo i Metohija, koreografa Aleksandra Brankovića i umetničkog rukovodioca, opet Aleksandra Brankovića. Molim vas aplauz za prvi nastup grupe i Oplenac.